Obzirom da ste po profesiji stomatolog, po opredeljenju monaha, u duši umetnik, voleo bih da naš razgovor započnemo pričom o umetnosti. U jednom ranijem intervju pomenuli ste kako su mnogi umetnici zapravo trovači koji svoju bolesnu dušu ispoljavaju na platno, a pritom od mnogih umetnika smo čuli da su svoja najbolja stvaralaštva stvarali u periodima tuge. Zanima me, da li mislite da je pravu umetnost moguće stvarati u stanju blagostanja? Kako da ne, naravno, prava umetnost jeste stvarana. Sad, pitanje je šta je prava umetnost. Znači, po nekim današnjim teorijama sve je umetnost. Znači, sad okreneš tu stolicu naopako i to je sad umetnost. Međutim, po mom mišljenju, prava umetnost je nešto mnogo drugačije. Prava umetnost je ono što zaista leči čoveka, što ga razgaljuje, što ga oduševljava za život, što ga uklanja od raznoraznih loših dejstava ovoga sveta, što ga vraća radosti života, što mu pomaže da pobedi neke svoje tuge, muke, što ga hrani estetikom, jer ljudska duša njoj je potrebna ne samo materijalna hrana, nego potrebna je i estetska i duhovna hrana. To su različite stvari. Znači, čoveku treba je lepo, potrebno mu je hranljivo, lepo, potrebno mu je i duhovno. Znači, umetnost je tu negde neka srednja varijanta. Znači, kad umetnici kažu da je to njihova molitva, je to njihov put spoja sa Bogom, oni ne znaju šta govore, jer spoj sa Bogom se dešava zaista samo kroz konkretnu molitvu i molitva kao takva, ona je u stvari vrhovna umetnost. Ali i umetnost kao takva, ona jeste već nešto transcendentno, nešto što nas odvaja od ovoga sveta, što nas uvodi u jedan duhovni svet, više svet estetike, duševnosti, a može da postoji i umetnost koja je zapravo i već duhovne prirode, koja je u službi kulta. Znači, to su uglavnom ikone, crkvena muzika, crkvena arhitektura, skulptura, koja zapravo za temu ima božansko. Tako da, ajde da budemo strogi pa da kažemo da je prava umetnost zaista samo ona koja čoveka uzvodi ka nebu, ka nebeskom svetu, ka tvorcu univerzuma. To je, da kažemo po meni, prava umetnost. To ne mora da bude isključivo crkvena umetnost. To može biti i na neki način svetovna umetnost, jedan poseban žanr koji, recimo, u svome izrazu ima nešto što čoveka privlači ka tvorcu, a to ne mora bude ikona, ne mora bude crkvena pesma, ne mora da bude građevina hrama, ali opet da nije samo zabava, da nije samo razonoda, nego da čoveka oplemenjuje estetski i duhovno, ali da ga isto vreme suočava sa time da je tvorac univerzuma, taj vrhovni umetnik ka kome mi trebamo stremiti. Tako da, apsolutno da u tom nekom, rekao si u početku, blagostanju, pa u blagostanju, u blaženstvu, kada je čovek, on zaista može da stvori remek delo. Može da ga stvori po nekim terminima i po nekim gledanjima ovoga sveta i u stanju muke, tuge, napetosti, ali to je već nešto drugo. To pripada ovome svetu, tu ima velikih dela, ali mnogi od tih stvaraoca su bili na kraju života, nažalost, samoubice ili su gubili razum, samopovređivali sebe i tako dalje, tako dalje.